Mi smo na neki način lider u ovome što radimo. Konstantno tragamo za novitetima i inovativnom uslugom. Već 10 godina, zajedno sa NBG Leasingom, omogućavamo prodaju muzičke i audio opreme na leasing. A od ove godine, samostalni muzičari i pravna lica mogu kupovati na 24 rate, bez odlaska u leasing kuću, bez dodatne dokumentacije. Plus, svaki uređaj je potpuno osiguran. Sky Music Centar. Pre više od 90 godina odlučili smo da stvorimo brend i proizvode koji će se visokim kvalitetom izdvojiti od ostalih. Neprestano ulažući u proizvodnju, konstantno se usavršavajući, polako smo krčili svoj put i proširivali asortiman. Spojem iskustva, tradicije i kvaliteta, sa željom da ispred sebe vidimo zadovoljne kupce, proizveli smo sada već prepoznatljive artikle. Domaći kvalitet bez kompromisa. Niva. Kupujmo domaće. Specijalna hirurška bolnica, hirurgija Dr. Drašković, centar jednodnevne hirurgije. Trajno rešavanje hemoroida THD metodom. Operacija vena bez reza, vodenom parom, radiotalasima, laserom. Estetska hirurgija, jedini na Balkanu, uvećanje dojki sobstvenom mašću, Brava sistem. Specijalna hirurška bolnica, hirurgija Dr. Drašković, Braničevska 13, Beograd. Pijte bez prestanka, bez teških balona, bez PVC ambalaže, bez dopune. Vruća i hladna, čista, zdrava, najbolja i najbezbednija voda na dodir. U vašem domu, poslovnom prostoru, u vašoj kancelariji i u vašoj čaši zdravlja. Aquanatura. Fakultet za ekonomiju i inženjerski menadžment u Novom Sadu. Zakorači u svet senzualnih boja. Pojačaj raspoloženje. Savršenom nijansom. Koja ističe tvoj jedinstven stil. I dočarava nam misterioznost koju nosiš u sebi. Ja, u svom stilu. Golden Rose, style in makeup. Predstavljam vam televiziju koju gledate bilo gde u svetu. Net TV Plus. Najveći broj naših kanala, nacionalni, sportski, filmski, deči, informativni, zabavni, ma ima sve. Sve što ti treba je internet i Net TV Plus box. I tvoj televizor ima preko 200 kanala. Ovo je najbolji trenutak da pozoveš, jer sada je 50% niža cena boksa. I obavezno nas preporučite prijateljima, jer dobijate jedan mesec besplatno. Oboje. Pogledaj ovde i telefon u ruke. Pozovi odmah ili poseti nettvplus.com. To je naša televizija bilo gde u svetu. To je Net TV Plus. Prima internacionalnu školu pohađaju deca uzrasta od 2 do 18 godina. Đaci pohađaju britanski plan i program sertifikovan od strane Cambridge. Profesori ove škole su visoko obrazovani kadar iz svih krajeva sveta, a sva nastava se odvija na engleskom jeziku. Misija škole je da obezbedi najbolje međunarodno obrazovanje u bezbednom okruženju. Za 16 godina izgradili smo i uknjižili preko 30.000 kvadratnih metara. Za svaki investicioni posao vaš, dođete hitno u Nekretnine Taš. Ako imate keš ceo, dobit ćete i veliki popust na deo. Brzo, sigurno, legalno, lako, a na rate može i tako. Stan Frišak, nov i vreo, platiš pola, a uzmeš ceo. Nova generacija bioskopa. Tri sale, savršena projekcija, digitalni surround zvuk, luksuzne fotelje, klima uređaj, vrhunski enterijer, Roda Cineplex. Promenite ugao gledanja.
Solistički koncert Ane Bekute. Ane Bekute. Opraštam ti, Zlatiborske zore. Tradicionalni koncert Ane Bekute u Beogradu 18. oktobra, Sava Centar, 20 časova. Serijal Klub šampiona je ekskluzivna emisija kroz koju je autor i voditelj Mirjana Pavlović ugostila proslavljene sportiste koji su ostavili trag na našem sportskom nebu. Emisiju možete pogledati premijerno svakog četvrtka u 21 čas. Emisija Klub šampiona. Za Beograd u novom terminu svakog radnog dana od 16:30 na televiziji Naša. Gledajte emisiju Naša nedelja, nedeljom od 15 časova. Zanimljivi gosti i dobre teme tu su za vas svake nedelje. Zato budite uz nas. Dr. Nikola Milinić, ja sam već to najavio, dakle, professor of internal medicine, hajmo na englesko, and gastroenterology, ja sam tu se tu danas malo saplitao. A sam na kraju skratili na gastro i onda smo rekli još, ako vas muči stomak, dobrodošli. Ranije smo se družili i meni je bilo izuzetno drago, mislim ovde, ranije još ohoho, naravno, da smo se upoznali. Tada nam je bilo, meni je bilo drago, jer sam imao priliku da upoznam kako se radi na pravi način, kako čovjek koji je sposoban, vredan, talentovan, stručan u svom radu, može da preporodi jednu ustanovu. Dr. Milinić je bio dugo godina direktor na čelu kliničkog bolničkog centra Bežanijska kosa. E, tada sam jedan puta bio 12 dana tamo, i naravno nekim ispitivanjima, čudima, i tada sam mogao da kažem, i danas mogu da kažem da su to bili zvezdani trenuci te ustanove, i tamo je danas doktor raditelj, tako? Da, ja sam načelnik gastroenterologije. Načelnik toga, ali kažem, događalo se tamo posle toga nešto što, ajde da svrstamo pod ne znam ja šta. Po neki naš ovde milje u Srbiji koji se eto, može svakome dogoditi u različitim epizodima na različite načine, ali nekako je sličan sadržaj. Sadržaj je takav kakav je bio. Ne želite ili želite da možda pričamo o tome kako je u ovom trenutku politika može da ljudima malo ulepše ili zagorče još bolje život? A jeste, kad krenu tako neki tokovi, onda se neke čudne stvari mogu dešavati kad dođe do nekih vrenja, tamo negde gde vi nemate pojma o čemu se radi, nikakve veze to sa vama nema i onda u jednom trenutku odjednom se to prelije, na primjer, na kod vas. Tako da je to meni bilo čudno, mi u jedno vreme uopšte nismo razumeli o čemu se radi. Komisija iz grada bira šta da kupimo sve po pravilima, sve onako kako treba i onda se napravi fars. Čitav lom, čitava jedna farsa i tako. Ali dva armana, dve stolice, jedna polica, ja, ljudi moji. Nećemo se toga sećati, naši gledalci su ovde sada tu sa nama za ovim stolom i jedva čekaju da možda čuju neki koristan savjet. Pre svega jedno pitanje, sada će se možda neko nasmijati, mi smo se čuli telefonom i dogovarali o svemu tome. I stvarno, doktore, šta je to bolest? Da, to je dobro pitanje. Nešto što vam deluje da apsolutno znate odgovor,
kad bolje razmislite, shvatit ćete da u stvari nećete moći da kažete definiciju. I ni mi tako vrlo teško možemo to da definišemo. Svetska zdravstvena organizacija je to pokušala i mnoga druga nekakva udruženja. Pa postoji danas nešto što koristimo, a to je odsustvo, recimo, ne znam, psihičke i fizičke bolesti, odnosno nekih tih problema koje možete da imate vezano sa tim, a prisustvo dobrog osjećanja, zdravlja, energije i tako dalje. Recimo, otprilike tako nekako da se to razume. Tako neka definicija. Međutim, između bolesti i zdravlja postoje poremećaj. To je nešto, bolest kažu u anglosaksonskoj literaturi, pošto ste počeli na engleskom. Pa počeo sam to što da. Slatko mi piše to tu. Disease, a za poremećaj disorder, pa i oni to pokušavaju da odvoje, upravo da ne uplašimo pacijenta. Znate, kad kažete bolest, onda je to baš onako dibidus definisano nešto da nije u redu, a kad kažete poremećaj, pa to nešto baš ne funkcioniše, možda kako bi trebalo, ali nije baš ni da kažemo da je bolest. Pa možemo štucka malo, kasnije o tome, eto na primjer, otprilike. Poremećaj. Tako da je odlično pitanje zaista šta je bolest i kako uopšte bolest nastaje. To je u stvari pravo pitanje. Pitanje recimo kako mi koji smo školovani kao zapadni lekari, bez obzira gde mi to pripadamo po nekakvim, šta sve to nama kaže i tako, mi jesmo centar Evrope i mi jesmo zaista i škola zapadne medicine, a zapad nažalost ima tu jednu manu da u školovanju svojih lekara uglavnom čeka da se bolest pojavi, pa onda kreće u borbu protiv nje. Istočna medicina malo to ranije počinje da posmatra i razmišlja o tome šta sve može da do bolesti dovede. Mi sada isto pokušavamo malo da taj holistički pristup uvedemo u medicinu, pa sada se to malo također razmišlja o tome, ali ono što je nedostatak, vi danas u suštini nemate baš jasnu situaciju šta da radi čovjek koji želi da provjeri svoje zdravlje. Šta da radi? Da dođe kod lekara opšte prakse, gde su ordinacije prepune i da kaže dobro dan, a ovaj kaže šta vam je? Pa on kaže nije mi ništa, došao sam malo da vidim kako sam. Znate, svi bi otprilike, digla bi im se kosa na glavi. Ne bi ga sestra pustila. Tako je. Prva brana ne bi. Ali znate zašto je to važno? U stvari vi kad gledate, postoji jedno takozvano holističko drvo koje objašnjava genezu oboljenja. Pa kaže, imate prvo koren koji je u zemlji. I taj odnos korena i zemlje, to je ona prva osnova vašeg života. Šta je to? To je dobar san, to je vaša komunikacija sa ljudima, to je vaše opšte osjećanje, to su znači životne navike, to je vazduh koji udišete, da li je zagađen ili nije, voda koju pijete. I sve to, znači, to je taj onaj bazični, to je baza i za samo drvo, odatle drvo raste i onda se to tako simbolično predstavlja, znači da je to ta prva karika koja treba dobro da funkcioniše da bi drvo izraslo zdravo. I onda ide njegovo stablo, pa se kaže da to stablo figurativno objašnjava sad sve one procese koji se u našem organizmu dešavaju, zahvaljujući dobrom korenju i dobrom tom odnosu sa zemljom, odakle se crpe hranjive materije i voda. I onda to stablo podrazumeva da su hormoni dobri, da su ti signali dobri, da se hrana normalno uzima, da ona ulazi u tanko crevo, da svi oni procesi, mi smo to ranije nešto i pričali o tome, razgradnje hrane odvijaju, da se hrana upija, da ona ulazi u organizam. Znači da sve funkcioniše kako treba i na kraju imate tu jednu zdravu krošnju. E sad, krošnja simbolizuje onako jedno rascvetalog zdravog čoveka, ali u isto vreme krošnja je simbol bolesti, jer u krošnji se simbolično, kad se crta to drvo, znači tu se onda kaže kardiološka bolest, gastroenterološka bolest, pulmološka, znači to je ono ispoljavanje i to je tek treća faza. Prvo imate znači taj koren sa zemljom, pa stablo kao druga faza i onda to. Znači, šta je problem bio? Uvek pogledate samo bolest manifestovanu, ali treba onda malo da se osvrnete šta se dešavalo na nižim nivoima, kako je čovjek živeo, kakvi su mu odnosi sa ljudima, da li jede zdravu hranu. To je ono što se često zanemaruje, a u stvari to je ono što mi sad pokušavamo malo da razmišljamo na taj način i da se malo vraćamo. Ja sam neka svoje predavanje upravo sada i povezao sa tim. I vidim da su ljudi vrlo zadovoljni, imali smo čak i neku zahvalnost od strane ljudi koji pokušavaju da malo gledaju taj holistički pristup medicini, pa da kažu, recimo kad sam jednom držao na fakultetu, kažu prvi put da sad sa jednog zvaničnog mesta kao što je medicinski fakultet čujemo da se neko i na to osvrće. I ja mislim da je to dobro i da mi zaista moramo da povedemo računa i da edukujemo ljude, da je ta baza bitna da bi posle kasnije sve bilo kako treba.
2650485, iskoristite šansu u 16-tercu, volim to da pričam. Jao, od kada da smo dali Australcima tri komada, konačno da smo iskoristili šansu u 16-tercu. I van 16-terca, pali smo tri gola, pobedili smo Austrijance. Ali, ajmo da zabeležimo neke poene na ovom terenu. Ukoliko imate da pitate nešto, pitajte, to je ta šansa da se konsultujemo. Evo, ako ne možemo mi sad ovdje tako doktore da pravimo ne znam kakve preglede, nemoguće, ali možete da čujete možda neki problem. I da dajemo usmjerenje. Generalno, tako je. Ono što smo pripremili kao pitanja jesu neke stvari koje se tiču svih nas i koje su veoma česta pojava kod mnogih ljudi i žena, ali evo da krenemo od kafe. Kad kažemo kafa, mnogi to stavljaju znak jednakosti jednako gorušica. Pa kažu, ako sam je popio ujutru na prazan stomak, onda me muči gorušica, ako sam ovo, ako sam ono. Pa ima tu još različitih nekih varijanti. Šta je to, doktore? Ajde da kažemo, najrasprostranjeniji poremećaj ili pa bolest? Da, ali spadaju u bolest. I jedno i drugo, reći ću vam zašto. Gorušica. Pa gorušica, osjećaj pečenja iza grudne kosti ili žgaravica u narodu, je nešto što je jako često, toliko često da ljudi, ako im se ne javlja često, ako oni nemaju ovaj stalni problem sa tim, smatraju da to nije ni nešto važno. Međutim, problem je što kada je gorušica učestala, kada se javlja recimo više od tri puta nedeljno, i kad pravi određene smetnje u svakodnevnom životu, onda je to bolest. Prethodno je bio poremećaj, a ovo sad postaje bolest. I zove se gastroezofagijalna refluksna bolest. E sad, iza nje može da stoji mnogo toga. Može da stoji obično jedna gorušica, učestalo vraćanje kiseline, na primjer, iz želuca gore u jednjak i ka ustima. Ali je jako neprijatno. Jako neprijatno, posebno kod ljudi kod kojih je to učestalo. I posebno kod ljudi koji vole da popiju kafu, recimo, pa sad više ne mogu da popiju kafu jer će odmah dobiti gorušicu, to je vrlo često. A zašto? Pa kafa deluje često na taj donji mišićni prsten koji steže jednjak i u principu omogućava samo da se otvori taj prsten da bi hrana prošla kad je unesemo, a ne da se vraća. Ali kad olabavi taj prsten iz određenog razloga, da, ona može da olabavi taj prsten isto kao, na primjer, mentol bombone ili čaj, recimo, od nane. Eto, neko kaže, pomoći će mi ovaj dobar narodni čaj, ali on će opustiti donji mišićni prsten, pa će često taj čaj dovesti do vraćanja kiseline i osjećaja gorušice, pa će mu više prijeti kamilica nego nana, na primjer. Eto, čuli ste i to je dobro. Doktore, možemo li tačku i zapetu da nastavimo? Molim vas, vi sad dajte računa gde ste stali, zato što se neko javlja, pa da čujemo ko je i kako priča. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, Nešo, ovde je Apatin. Apatin, a vreme u Apatinu? A, kiša, hladno. I ovde, ali da čujemo šta vi kažete. A, htela sam da upitam doktora, u stvari redovno vas gledam i povremeno se i javim, ali dobro, ovo je baš specijalno, mislim, za mene baš hitno. Izvolite. Ja sam operisana... Pa, 70-ih godina, splet creva i tumor na crevama sam imala. I posle, to je naklonjeno, 81. posle titine smrti, jela sam krempitu u maju, negde, mislim sredinom maja, kod jednog Albanca u poslasticarnici i... Kad sam osjetila dve sam krempite naručila, međutim, kad sam jednu pojela, osjetila sam da nije baš friška. Osjetila sam da je pokvarena. I ja sam rekla, kao on je meni, nije naplatio kao tu drugu krempitu i... Čekajte. Ja sve je počelo zbog krempite. Zaboli me stomak, jednostavno nisam mogla, pošto nisam jela nekoliko dana. Nešto, ne čujem vas preko telefona. Zato što ja čutim, slušam vašu ispovest koja se tiče krempite i vaših posle problema koje su... Da pređem na stvar. Ajte, ljubi vas, pustite krempitu, da čujemo šta vas muči. Imam čestu stolicu i to retku. Nekada i moram da pijem tablete loperamid. A šta je pitanje?
A to je zbog krempite, ja sam izgleda pokvarala želudac, stomak, kako da kažem, pošto sam imala te operacije i to... E pa dobro, ajte ovako, sad ovako, da malo, shvatili smo poentu, pretpostavljeno... Njen problem je, ona pita zašto posle operacije, sad povremeno imate stolice takve, povezuje to sa krempitom. E pa da li je to moguće? Znači, je li problem te stolice koje imate takve? Znači, ali kad sam pojela krempitu, ta je krempita bila pokvarena... I ja sam pojela jednu i rekla sam da nije i friška, tako da je... Pa što ste celu pojeli, valjda se to odmah osjeti. Radio. Nije naplatio obadve kao jednu. Pa dobro, to smo čuli, gospođo. Je li dovoljno ovoliko? Pa da, meni da. Hvala vam puno, zaista, da vam kažem nešto, da sam bio na vašem mestu, to valjda je jedna kašica dovoljna da čovjek osjeti da li je nešto u redu ili nije, pa što ste celu pojeli, bilo vam žao, šta li? Nema veze. Ajde ovako, pojeli ste krempitu, da li to ima sad i koliko to ima veze? Nema nikakve veze. To kada se otrujete hranom, to se, manifestacije su prisutne posle nekoliko časova i traju dan, dva, znači to je apsolutno završena priča davno. Ne znam što pominje Albanca, mislim da to nema nikakve veze sada. Baš nikakve, pa čekajte polako. Ali eto, dobro da nije platila. U svakom slučaju, ono što je bitno, znači ona najverovatnije sada u jednom trenutku ima neki funkcionalni poremećaj pod uslovom da je urađen pregled debelog creva. Znači, prvo mora da se uradi kolonoskopija, bez obzira što je dosta vremena prošlo od te operacije. Drugo, tu su česte priraslice kod takvih pacijenata, kad imaju neke ozbiljnije operacije na debelom crevu, onda se često javljaju priraslice. Trake vezivnog tkiva koje onda međusobno vezuju crevne vijuge, mogu da prave određene probleme, sve to može da ima nekakve veze. Dakle, treba pregledati debelo crevo, ako se u njemu ne nađe ništa posebno, onda se to označava kao neki funkcionalni poremećaj, možemo i o tome nešto kasnije. Bravo, dobro ste došli, ali to je nešto kasnije. Tako je, i onda postoje naravno lekovi koje bi ona dobijala u tom slučaju, njoj već neko daje loperamid, loperamid smanjuje peristaltiku creva, odnosno pokretljivost creva, i to je lek koji njoj očigledno u nekoj fazi pomaže. Ne bi bilo dobro samo da se stalno vezuje samo za jedan taj lek. Tu postoji niz nekih mogućnosti koje mogu da se urede, ali insistiram, znači, posle obavljenog pregleda. Dobro. I sada smo stavili tamo tačku i zapetu na onom mestu. Pričali smo o gorušici i svemu tome. Doćemo do tih funkcionalnih poremeća ili već kako se tačno kažu. I ono što mi je sad drago, što ste konačno preveli peristaltika creva, stalno to slušamo i nikako, ja se isto pitam, a šta je to, doktore? Pa ja se stalno trudim da govorim ove naše izraze, tako da ako i pomenem nekad da narod razume. Izražavam, narod mora da razume o čemu mi pričamo, ali mi smo ovde upravo zbog njih, da bi oni dobili nekakav savjet ili nekakav uputstvo od nas. Dakle, gorušica je toliko česta da je to nešto što predstavlja možda najčešće nešto sa čim se mi susrećemo u našim gastroenterološkim ordinacijama, pa čak i lekari opšte prakse. Verovatno jedna od najčešćih problema sa kojima pacijenti dolaze i na izgled deluje kao nešto što i nije neki veliki problem, može da napravi ozbiljne probleme. Može da da oštećenje jednjaka, može da dovede do takozvanog Baretovog jednjaka, tako se zove jedna posebna vrsta oštećenja kada dolazi do metaplazije, odnosno promjene vrste epitela koji oblaže sluznicu jednjaka, i kasnije smatra se da je učestala gorušica praktično u uvodu u nastanak karcinoma. Dakle, jedan od, pa to deluje zaista, kažem, od toga da je ona vrlo česta među ljudima, da se razumemo, sasvim je normalno da ponekad neko od nas osjeti gorušicu, ponekad. E, ali ako je ona učestala, ona predstavlja problem i to je već bolest. Može neko da vas iznervira pa da osjeti gorušicu? Ili ima to veze? Da, da. Može i to da se desi. Naš organizam je jako podložan uticaju našeg mozga, naravno, na brojne načine. To je čitav splet nerava koji kontrolišu naše ponašanje, što onih koji deluju voljno, što oni koji deluju čak i van naše volje ili na podsvesnom nivou. I onda tu nastaju čitav nizovi motornih, senzornih poremeća, znači poremeća u smislu pokretljivosti ili osetljivosti naših organa. Naši organi također imaju nerve koji daju neku vrstu osetljivosti, pa oni postanu preosetljivi. Je to ono kad narod kaže preselo mi? Jeste, na primjer. Prestane odjednom
i nema apetit. I... Nema, to je stres, da. Tako. To je onaj famozni onda, stres. Onda recimo ukoči se pokretljivost, onda se sva hrana zadrži u želucu u jednom trenutku. Kao kamen što kaže. I onda kažu imam kao osjećaj kamena u želucu i tako dalje. Sve ćemo to da pojasnim koliko god je moguće, zato što je doktor Milinić sada tu bio, ja bit će, Boga mi, ako se ja pitam i ako se vi pitate, ja mislim da nema problema da nam dođete relativno često ovde da malo pričamo. Ovo su sve ključni problemi koje prate ovaj naš narod. Kako, zašto, upravo vi tu dajete odgovor na ta pitanja. A vi imate verovatno neko pitanje. Izvolite, odakle vi zovete? Halo, dobar dan, Vidaković Dejan. Zove da zovem. Odakle? Sa Novog Beograda. A, izvolite, Dejan. Evo da pozovem vaše gosta, ako se ne varam, gospodine načelnik ili direktor KBC Ženske Kosa. Načelnik, da. Načelnik, da. Često, pošto inače taksiram, često ulazim u krug bolnice Ženske Kosa i to. Neću ništa da spitam vezano za zdravstvo, hvala Bogu, nemam problema. Nego samo sam htio da spitam, pošto ste vi uticaj na osoba u bolnici Ženske Kosa, da li možete nešto učinite povodom parking mesta u krugu bolnice? Kad su posete, ljudi nemaju gde da se parkiraju, onda ostavljaju van bolnice, pauk im nosi, tu dolaze ljudi iz unutrašnjosti, znači malo im je muke što dođu tu posete, pa im pauk odnese auto, a mislim da ima, da ima parking mesta dovoljno da može se napravi u krugu bolnice, šuma je ona velika i samo sam to htio da pitam. E vidite, kad se ne vidite zbog parkinga, onda dobijete gorušicu. E, pa, sve ima veze. Ja bih pozdravio ovaj, naše gledalci, zaista mi je jako drago da je postavio pitanje, zato što ima ljudi kojima je prosto stalo. Ovaj, eto, to je jedna državna bolnica i sasvim je lepo da neko dođe i da nam kaže nešto što je primetio da postoji problem u cilju, znači nije uopšte bio zlonameran, nego u cilju zaista jednog pitanja da li može nešto da se učini. Ja sam pokušavao, ovaj, bili smo skoro blizu rešenja, onda su se ovaj, menjali direktori, to uopšte nije lako. Ja sam sad skoro sa našom direktorkom pričao nedavno i zaista postoji veliki problem ovaj, da se cijela ta površina ovaj, zemlje znači, vidi tačno bolnica. Inače ima 22 hektara zemlje u svom vlasništvu, ali je većina pod šumom. Pa da. Znači treba da se opredeli koja bi parcela bila i mora da se dobiju dozvole i mora da se dobiju sredstva. Znači ne možete prosto napraviti ni iz čega. Ima li šanse da se ovo što ćemo gledati? Pa ja mislim da ima šanse. Stalno se radi na tome i to jeste ogroman problem. Evo ja ću vrlo iskreno da vam kažem, mi koji radimo tamo, evo ja kao načelnik recimo koji bismo mogli da se izborimo da dobijemo na primjer svoja ovaj parking mjesta i tako dalje, mi to nismo ni želeli. A nemate. I ja srećom dođem jako rano na posao, ja sam tamo već oko pola sedam. Inače, ako bi došao, ako neko slučajno ovaj, dolazi negde oko sedam ili malo kasnije, već je u velikom problemu od zaposlenih da nađe. Meni se često dešava da lekari zakasne na sastanak koji vodim ujutru, zato što zaista nisu imali gde da parkiraju auto. Opravo. A sad možete misliti kako je pacijentima. Kako pacijentima smo čuli od ovog našeg gledalca sa Novog Beograda koji kaže, ali ono je simpatično, je ono kaže, na početku što je rekao, ne imam nikakvih zdravstvenih problema, Bogu, hvala da ste jedan od tih netkih. Samo tako, i nismo stigli da pitamo kako on to živi. To je super. Na Novog Beograd, znači grad. Da. To je već onih ne znam koliko negativnih poena. Znate ono 100 poena da doživjeti 100-tu život u gradu, mnogo negativnih. Novi Beograd je inače duplo veći od celokupne Crne Gore po broju stanovnika. Tačno tako. To je ogroman jedan grad u sebi praktično. Jeste koji donosi sve ono što grad donosi, a to je puno tih takvih problema i onda sve to utiče na naše, generalno naše zdravlje, opšte zdravlje i tako dalje. Da se vratimo sada, mi malo pomenuli smo i možda još nastavimo priču o gorušici. Ja bih nastavio par reči još da kažem o tome, čisto da razumemo da osjećaj kiseline ne mora da znači da je to kiselina. To je u stvari najveća zagadka u gorušici. Pročitali ste mi se, doktore, koliko to može da bude maskirano nekim ozbiljnim nekim poremećima koji vode možda ka infarktu ili tako dalje. Znate da kaže, osjetio sam gorušicu pa sam doživio infarkt. Mislim, izgleda to nije ni malo naivno. Da, ovaj, prvo da kažem, ne mora uvek tako to da bude ominozno, odnosno zastrašujuće. Obična gorušica, ajde, rešit ćemo je. Samo šta je problem? Problem je što vi kada neko ima gorušicu, vi dajete lekove koji sprečavaju stvaranje kiseline. I u najvećem broju ljudi ona pomogne. A pomogne zbog toga što se vraća kiselina iz želuca gore u jednjak i usta. Međutim, dešava se nekada da ti lekovi ne pomognu. Zašto? Pa zato što, na primjer, osjećaj gorušice može i da izazove neki bazni sadržaj. Može da se vraća nešto što nije kiselo, nego je drugog ovaj, pH, druge vrednosti, znači ono što se, znači, kaže se ovaj bazni sadržaj, a opet da osjećaj kao da je u pitanju gorušica. Onda imate sljedeću stvar, može se vrati gas,
ljudi koji često podriguju, pa nekad i ne podriguju, nego samo imaju taj osjećaj, to također može da bude vraćanje gasa koji dođe tu negde do jednjaka i onda da taj osjećaj ili gorušice ili tog nekog baš bola u grudima. A onda ide ovo što ste vi rekli, da nekada tako može da se manifestuje zaista infarkt. Jer čitavo jedno ogromno područje je diferencijalna dijagnoza bola u grudima. I ja to baš često studentima pričam, kad nekoga zabole grudi, morate prvo da znate uopšte kako s njim da porazgovarate da bi vam ukazao na neku mogućnost šta bi uopšte, o čemu bi tu moglo da se radi. Jer bol u grudima je vrlo ozbiljna stvar i vrlo je često ishemijski bol u grudima, što će reći da je problem u krvnim sudovima koji hrane srce. To je taj anginozni bol. Jer su oni suženi aterosklerotičnim promenama, tu se talože te neke materije koje sužavaju krvni sud, srce se slabije hrani i javlja se bol. Ali u jednoj trećini bola u grudima, bol je recimo od strane jednjaka. Vrlo često, znači najčešći bol koji nije ishemijski, taj srčani, anginozni, je upravo najčešće kod ljudi koji imaju nekakvu vrstu te gorušice, odnosno gastroezofagijalne refluksne bolesti. Tako da to mora onda ozbiljno da se vidi, evo recimo šta je tu bitno, da li je bol, na primjer, se javio u naporu ili u miru. Srčani bol, odnosno taj bol od tih krvnih sudova, se javlja u naporu. Zašto? Jer kad su oni suženi, i dalje krv kroz njih prolazi. I u miru to biva dovoljno za čoveka. Ali u naporu srce mora brže da pumpa, krv brže prolazi i onda, pošto ne može dovoljno da se otvore krvni sudovi, onda već ne dolazi dovoljno krvi i javlja se bol. I to je... Tu je taj test opterećenja u pitanju, tako? I ovo što sam sad ispričao, to je u stvari osnova testa opterećenja. Mi provociramo ovakvu jednu prirodnu situaciju u kojoj se čovek optereti, pa ga opteretimo u kontrolisanim uslovima pred lekarom i medicinskim osobljem. On vozi bicikl ili hoda na onoj stazi, meri se puls, meri se pritisak, prate se njegove tegobe i ukoliko se u tom opterećenju, u određenom trenutku, a meri se vreme i stepen opterećenja, javi bol ili skok pritiska nekontrolisan ili ubrzanje pulsa preko određene granice, onda mi kažemo da je to angina pectoris i onda mora da se radi koronarografija, da se snimi krvni sudovi srca, da se vidi koji je to stepen oštećenja i na kom krvnom sudu. I sad moram da ispričam jednu anegdotu, opet naravno iz ličnog iskustva. Divne sestre su bile tada tamo na tom odeljenju gde sam ja bio. Šalju me na to. O čemu vi pričate, testa opterećenja? Odlazim ja tamo, trčim do iznemoglosti, dakle, srce 300 na sat lupa i tako dalje, tako, potpisuje tamo se ono, moraš tamo... I tu su zaista... Zbog tih sestara ili zbog opterećenja? Pa zbog... Da, zbog... To vaša supruga gleda? Gleda, ali ona to manje više zna. Ona se duša tada doživa nekog saobraćajku, pa nije baš bilo. Da, da. Šalim se. Ali hajde ovako. Dakle, vraćam se da kažem samo da je nekada, i kada vam neko nešto saopšti, možda da znači obrnuto od onog što je rekao. Šta hoću da kažem? Dolazim nazad i sad čekam rezultate i dolazi ta glavna sestra i kaže, Nenade, negativan si. I ja se smuštim. A kod mene od osnovne škole negativan si, loše. Da, od ocjena pa... I ja se ovako smuštim i nekada, pa šta je bilo? Pa rekao, sestra, pa negativan si. Pa to je dobro! Rekao, šta je tu dobro? Pa nema... I tako dalje. Znači, nekad je dobro biti doktor negativan. Negativan, tako je. Ali najgore je što ima ljudi, neki koji su pozitivni samo kad rade test na HIV. A kao ličnosti baš i nisu mnogo pozitivni. Ajte sada vi, malo smo, kažem ovako, opušteni za ovu kaficu, ali pričamo o ozbiljnim temama i tekako ozbiljnim temama. Izvolite. Halo? Izvolite, malo ste čekali, izvolite. Halo? Izvolite. Halo, zovem vas iz Rume. Htela bih da pitam iz Rume. Da čujemo. Halo? Slušamo. Htela bih da pitam doktora. Moj suprug je dobio herpes. Ima strahovite bolove. Šta sad uzeti? Samo mi recite... Panadol ekstra i pije ponekad diklofen. Samo mi kažite koji herpes? Herpes simplex, onaj na usnama ili herpes zoster? Na telu, na organizmu, na ovoj koži, u prednjom delu. Telo, dobro. Grudnog koša. Nema na usnama. Ima na leva strana i leva ruka. Leva ruka do lakta. To je herpes zoster. Da, herpes, da. Ovo je jedna vrsta virusnog oboljenja koja se javlja onda kada je imunski sistem prilično oslabio, znači odbrambeni sistem našeg organizma i onda virusi koji žive
tu negde pod kontrolom, se razbuktaju, pa nekad čovek dobije onaj herpes simplex na usnama, što je mnogo bolja varijanta od herpesa zostera, jer herpes zoster, ne bih volio da plašim gospođu, ali ljudi prosto moraju da znaju, nekada iziskuju neko ozbiljnije ispitivanje zato što mogu najaviti nekakvu bolest koja postoji lavirana, odnosno u pozadini pritajena i koja se nekad prvo manifestuje herpesom zosterom. Zato je moj savjet da taj čovjek bude pod kontrolom lekara i da on malo preispita i laboratoriju i popriča sa njim da vidi da li tu ima elemenata za još neko ispitivanje. A što se tiče samog herpesa, to što dobije dovoljno i on će se povući. Nije to sporno, proći će on posle par dana ili nedelja, ali kažem, treba obratiti pažnju da li tu postoji još nešto što je oslabilo imunski sistem i omogućilo da se herpes zoster ispolji. Ako bi ja ovo preveo na narodski savjet, jeste tu, gospođo? Nije, ali nemojte mnogo više da mu pohujete. Ne. A tu ste, zna, joj, sve vas znam šta radite. Te krofnice, te pohovano, te, jel da? Ne to, ne jede to, više jede svoje. A šta jede? Ajde, recite mi, da li, koliko jedete svežeg ili barenog povrća ili... Pa jedemo barenog povrća. Znate zašto vas to pitam? Doktor je pomenuo imunni sistem. Da. Da li koliko se štitite i na koji način se štitite da ne padne taj imunni sistem? Načinom ishrane ili... Objasnite nam malo. Sva variva, sva povrća kuvam. I od kelja, karfiola, kupusa, krompira, ne znam šta. Šalio sam se malo sa tim pohovanjem, ali vas pitam da li dovoljan broj tih svežih namirnica, voća, povrća i tako dalje. Dobro, hvala vam. Hvala vama. Ne, baš sam hteo da pitam. Znam ja šta ste vi hteli, to je jedan od parametara, ono kad ste pričali o korenju i zemlji, znači onaj osnova, to je upravo ta ishrana, ali naravno i stres i još neki drugi parametri su također jako bitni. Sve kad se sklopi. A tu moram da naglasim da tu dođe i zagađenje, recimo. Drugo, ti međuljudski odnosi koji su veoma važni. Šta je problem kad radite u državnoj ustanovi, vi ne možete da birate svoje okruženje. Ako ste vlasnik privatne firme, vi ćete izabrati sa kim ćete raditi. I to vam je prednost. Ali to je i veština. Ljudi mora da budu svesni toga i da se prosto prilagođavaju svom okruženju i da uključe svoje mehanizme i odbrane i komunikacije. Svi psihološki mehanizmi su jako bitni da budu pravilno razvijeni, da bi ljudi mogli da komuniciraju na pravi način i da jednostavno tako spreče nastanak određenih bolesti. Tu je naravno i ta ishrana o kojoj govorite i sve ostalo. Htio sam samo da pitam to, gledam, ja sam... Ja, izvinite što vas prekidam, sam htio da kažem stvari, da naglasim gde se često greši. Znate, neko se tako pojavi, prodaje neki preparat ili nešto i kao to će onda pomoći da se izlečite od svih bolesti. Hoću da kažem da morate multifaktorijalno da posmatrate uzroke oboljenja. U smislu, puno toga utiče na to da se jedan organizam poremeti. Mi smo jako lepo sazdani, vrlo ozbiljno su te naše ćelije, svi ti sistemi, to prosto čovjek ne može ni da razume koliko je to sve kompleksno. Nije dovoljno da vas iz ravnoteže izbaci samo jedna stvar, nego vrlo često mora da se posmatra da puno toga morate da dovedete u ravnotežu da bi čovjek bio zdrav, ali srećom samo jedna ta negativna stvar neće vas tako lako destabilizovati. Recimo, ako je samo vazduh zagađen, shvatate me, možete dovedete neko trovanje. Ali neće to baš toliko, ali ako ste pod stresom, pa onda živite u takvoj sredini, pa se nepravilno hranite, onda je to već mnogo, mnogo, mnogo ozbiljnije. Drugim rečima, Pančevo, Bor, Majdanpek, nemojte se nervirati preterano, jako dišete zagađenje. Tako je, lepo. Što je samo fajn se nervirati. U principu ste lepo rekao. Da. Da. I tako dalje. Ajde sada vi, dobar dan, odakle vi zovete, u Rumi je kiša. Dobar dan, pozdravljam Nešu i doktora. Bezanijska kosa je po meni referentna bolnica za Beograd, bolnica uređena, bolnica sa istorijom i ja sam imao tu sreću ili nesreću da sam tri puta ležao u toj bolnici. Prvi put sam ležao 59. 60. To je bila grudobolna bolnica i sećam se legendarnih doktora Ljubiše Ilića, Antića i tako dalje, ali sve se završilo happy endom i ja sam u toj bolnici posle i dva puta operisan, lakše operacije,
I znam da su lekari u toj bolnici super specijalisti. Posebno se sećam Grubora, doktora Grubora, hirurga, onog jevreja Kona, ne mogu da se setim. Dobro, dobro, a šta je poenta cele priče? Hvalite bolnicu, to smo čuli, ali nemamo vremena sad ceo istorijat te bolnice. Samo jedno pitanje. Pa to, samo kažete. Jedno pitanje doktoru. Ajde. Vezano za te... Vezano za te, zašto u našim bolnicama, znam da su loši uslovi, zašto jedna trećina bolesnika dobiju, zaraze se klostridijum, bakterijom klostridijum? Bilo koja operacija, bilo koja... Da li je ne, to... ne, ne, sad kočite malo. Rekli ste, čuli smo pitanje, nemamo dalje vremena, lepu minutažu ste dobili da ste u NBA-u, sad bi sve zdraftovali mnogo dobro. Ajde, doktore, da čujemo. Ajde, ukratko samo da pomenemo ovako. Bolnica sad slavi 60 godina ove godine. Tako je, to je dobro. Dakle, bravo. To je lepo. Druga stvar, kad je rekao referentni za Beograd, ne samo za Beograd, mi smo referentna ustanova za Srbiju. Regionalno čak. A mogu da vam kažem da dosta dolazi i van Srbije pacijenata, jer radimo neke metode koje drugi ne rade. Treći je doktor Grubor, koji je u penziji, je uradio prvu laparoskopsku holecistektomiju, znači prvo vađenje žučne kese laparoskopskim putem u bivšoj Jugoslaviji. Prvi put uređena u Bužanijskoj kosi i prvi put uradio doktor Grubor, tako da ja zahvaljujem vam pacijentu što je to pomenuo, to su lepo ovako i sećanja i poštovanje i znaju ljudi. A što se tiče njegovog pitanja, pa dobro, pitanje je na mestu. Klostridija je svuda oko nas, a najgori sojevi svih mikroorganizama su u bolnicama. A što? Zbog čega? Zašto se mi plašimo toliko... Da pacijent dobije neku infekciju u bolnici. Zašto stalno kažemo nemojte, kad rodbina hoće malo da duže ostane pacijent neki, tako mi kažemo nemojte ljudi, pa dobit će neku infekciju ozbiljnu. Evo zašto. Pod jedan, u bolnici leže bolesni ljudi. Znači njihov imunitet je slabiji nego kod zdravih ljudi. Njegova odbrana je slabija. A drugo, u bolnici žive najjače i najotporniji mikroorganizmi, odnosno bakterije i drugi mikroorganizmi, nego igde drugo. Zašto? Lepo istrenirani. Tako je, pa tačno to. Evo zašto. On dođe u jednog bolesnika, uđe bakterija i onda mi dajemo antibiotike, lečimo ga, lečimo i neka od tih bakterija preživi. I preseli se i pređe nekog drugog bolesnika. Ali je sad ona već preživela niz nekih antibiotika jakih. Pa je prešla u drugog pacijenta, pa počela da živi u njemu, da se razmnožava, pa mi onda njemu dajem antibiotike, iste ili neke druge koje prima ovaj prethodni, pa ona sad i to preživi. I onda vi imate najjačeg borca, to je filtriranje najjačih sojeva koji ostaju rezistentni i počinju da tu stalno budu blizu, u bolnici žive tu po krevetima, vi to čistite, perete, sterilišete, ali one se uvek tu negde nađu, preživljavaju, pa prežive antibiotike, pa prežive dezinfekciona sredstva, prežive sve to. I sad možete misliti kad se neko takvom bakterijom zaradi. Šta je sad sa klostridijom? Klostridija prvo živi u 4% ljudi zdravih imaju klostridiju. Neće klostridija kod svakoga da izazove bolest, ali će izazvati kod onoga ko je bolestan, ko je slab, ko je nemoćan. I zato, nažalost, se klostridija često javlja, puno je bolesnih ljudi, oni se brzo izmenjuju, ode kući, dođe novi, bolestan. I te klostridije koje tako žive u nekome bolesniku izazovu bolest. Da, da. Oštete mu crevo, počne da se javljaju oni prolivi, ali dobro, mi to uspešno regulišemo. Samo hoću da kažem da pacijenti od toga ne treba da prave paniku. Znači, prosto klostridija je uvek prisutna. Ajde da apelujemo na one koji posećaju svoje drage, a bolesne, da malo razmišlja o ovome. I da ukoliko imaju najmanju naznaku da bilo su, da kažemo ono osnovno i najblaže, prehlađeni, da zaobilaze bolnicu u širokom luku, tako je, bravo. Imamo već naravno nekog pored telefona. Doktore, koriste ovi naših... Nastavit ćemo, nemoj. ...šanse u 16. Izvolite, da čujemo odakle vi zovete. Hvala, dobar dan. Nešo, ja zovem iz Beograda, Jadranka. Jadranka, izvolite. Izvolite. Divna emisija, ali imam malo straha. Ja imam sve simptome, ja imam gorušicu, jer sam puna. Znate, doktore, ali imam strah od snimanja, jer ja imam i štitnu žlezdu uvećenu, imam i ciste pošitne, da ću da se ugušim. Ja gledam da jedem malo tečnije. I znate, ja na primjer meso nisam mesožder, ali volim sve što je ređe, jer lakše gutam. Ja imam često gorušicu i raditidin koristim. Jel imate problem sa gutanjem?
Imam problem sa gutanjem. Imam problem ako je čvršće, na primjer meso. Vrlo teško progutam, žvaćim ga dugo, dugo, ali teže progutam. Možda je to malo i iz glave, ne znam. Ali ja, verujte, to... Međutim, ja često koristim ovaj ranitidin. Često koristim. Ako imam nadutu stomaka, ja, i to blaži ovaj, i verujte da mi pomogne. Stvarno mi pomogne pokupiti tu gorušicu i se, imam gorušicu, natekne mi stomak, ne mogu da diš, e onda popijem ovo i ja posle toga sam, posle 10 minuta ja sam mirna. Ja imam strah, ja znam da ja treba da dođem, ne treba da mi kaže niko da treba da dođem, ali ja imam strah, doktore, od snimanja, jer znam da se uvlači ta sonda da bi se snimao želudac. To je meni, ja mislim da ću da se ugušim. To a ako otkud bude... znate, ste to probali već? Pa nisam, ali se pa čula kako drugi nešto rade. Ko vas je plašio? Pa svi ovi koji su snimili, ja pitam kako se snima, kaže mora da se to guta da bi se snimio želudac. Ja to jedino da me opiju. Ja stvarno to ne znam. A eto, tog straha, pa neka umrem sutra, ja ne mogu to progutati nikako. Čekajte, ne znate da li možete, ne možete, tu je doktor, sad ćemo da nam pojasni. Upravo će biti sljedeće pitanje. Kako ja sam htjela pregled? Da pitam doktora. Evo, da li ima neko drugo, ja sam snimala želudac, imam želudačnu kilu, ali na rengenu. Ali nisam snimala to sa gutanjem, to je... Joj, ja ste se vi naprošili dobro pitanje, ja mislim da jeste dobro pitanje. Hvala vama puno, slušajte sad pažljivo, jel treba nešto pitati još pacijentki? Ne, ne, jasno mi je sve. Hvala puno. Doktore, gutanje sonde. Da, a pre gutanja sonde samo da pomenem da je pitanje da li ono uopšte, da li njoj treba da se radi taj pregled. Jeste čuli sad? Ali u jednom trenutku, kad sam je pitao, kad je rekla da malo tečniju hranu uzima, pitao sam da li ima problem sa gutanjem, ona je rekla da ima. Da. Disfagija je jedan od 5 simptoma koji ukazuju da treba uraditi pregled. Disfagija ili otežano gutanje je jedan od 5 razloga koje mi označavamo tim alarmnim simptomima. Nije to ništa što nju se treba nešto pretjerano da zabrine. Činjenica da njoj pomaže ranisan je dobra. Dobar podatak znači da je dovoljno vezati kiselinu i da je njoj lakše. Ali ja bih savjetovao da se zbog ovog podatka o otežanom gutanju ipak uradi pregled da bi mi onda mirno mogli da je rečimo da ona ne brine više kako? Ni o čemu izgleda, kad se taj jedan... E sad ću da kažem. Se ne plaši. A pregled se radi tako, znači postoje dva mogućnosti kako da se pregleda njen jednjak. Ili gastroskopski, znači ezofagogastroduodenoskopija, što znači uvođenje onog instrumenta čega se ona plaši, kao jednog dugačkog creva, tankog kao moj mali prst, na čijem vrhu je kamera. I onda mi možemo da iznutra posmatramo kako izgleda sluzokoža i da li ima nekih promjena u jednjaku, želucu i 12-palačnom crevu. U njenom slučaju, s obzirom da postoji podatak o otežanom gutanju, sasvim bi dovoljno bilo i da se uradi rengenski pregled gastroduodenom, odnosno da samo popije barium i da se slika na rengen, ovo što je ona već, što je njoj već rađeno. Čega se ona ne plaši? Sad je sam, tako je, i što nije problematično, popije se samo bariumsko mlijeko i slika se na rengenu. Jedino je pitanje kad je taj pregled rađen. Ako je rađen ranije, recimo pre 2-3 godine ili više, onda on više nije validan i dobro bi bilo da se ponovi. Tako da nije neophodno da se kod nje uradi gastroskopija. Ali i ako se radi, gastroskopija danas može da se uradi u kratkotrajnoj i opštoj anesteziji kod onih koji se plaše kao gospođa, mada nema razloga, to je pregled koji ne traje previše dugo i osim neprijatnosti, ništa drugo ne može da ju se dogodi u principu, ne bi trebalo. A opet, s druge strane, ako baš ne može nikako da podnese, da se tako uradi pregled, dakle, može da se uradi u kratkotrajnoj opštoj anesteziji kod onih kod kojih je to neophodno. Znači, uspava se pacijent, uradi se pregled i on se odmah probudi. To je, recimo, standard u najvećem broju zapadnih zemalja. U Nemačkoj, u Francuskoj i u drugim zemljama. Tako da pacijent potpuno relaksiran u tom smislu? Jedino da ne dođe svojim automobilom onaj ko vozi, nego neko da bude s njim, znači da može da se vrati ili ako idu autobusom, da neko bude u pratnji, eto, ništa drugo. Znači on će jedno sat vremena odležati kod nas i posle toga odlazi kući. Mi ćemo sad pogledati izveštaj o vremenu, da ja to ne zaboravim danas, kratko i vraćamo se u studio. Da bismo malo popričali možda i o funkcionalnim poremećajima. Imaćemo neki 5 minuta, doktore. Dovoljno da najavimo. Za neki drugi put. Za sljedeći. Sve jedno, doktor, ja sam se ogradio. Ajmo da pogledamo izvešte kako nas vreme je. Vreme je kiša, ali da vidimo da će biti ceo dan.
Vreme danas u Srbiji je oblačno i veoma hladno sa kišom u planinskim predelima iznad 1000 metara sa susnažicom i snegom. U jugozapadnim, zapadnim i centralnim predelima Srbije očekuju se i obilnije padavine. Krajem dana u jugozapadnim, tokom večeri i noći u ostalim predelima Srbije očekuje se prestanak padavine i smanjenje oblačnosti. Duvaće umeren do jak severozapadni vetar. Najviša dnevna temperatura od 8 do 14 stepeni. U četvrtak, tokom jutra oblačno, još ponegde na istoku i severoistoku sa slabom kišom. Tokom dana umereno oblačno i suvo, biće i dalje veoma hladno, najviša temperatura biće od 10 do 14 stepeni. U petak, nakon hladnog, ponegde maglovitog jutra, tokom dana umereno oblačno i toplije, a očekuju se i duži sunčani intervali. Najviša temperatura kretaće se od 14 do 20 stepeni. U subotu promenljivo oblačno, ponegde sa slabom kišom. Krajem dana i tokom noći sa zapada očekuje se jače oblačenje sa kišom, pa će u nedelju svim predelima biti oblačno i ponovo hladnije sa kišom, a očekuju se i veće količine padavina. Tokom vikenda u košavskom području duvaće umeren do jak jugoistočni vetar, na jugu Banata povremeno i sa olujnim udarima. U Beogradu danas oblačno i veoma hladno sa kišom, najviša temperatura od 8 do 10 stepeni. Zadržava se period sa nepovoljnim uticajem biometeorološke situacije na većinu hroničnih bolesnika. Naročito se osobama sa cerebrovaskularnim tegobama i asmatičarima savetuje oprez. Meteoropatske reakcije moguće su u vidu nervoze, pospanosti i glavobolje. A kada ovako sipi ova hladna kiša, ja ne znam da sam meteoropata ili ne znam kakav patak, ali u svakom slučaju ne volim baš Petrova kisne. To je lepo kad ste u kući. A ne volim ni one kišama da držim onako kontenu, ali šta se radi? Svaki dan treba da vam bude lep i da ga volite, bez obzira šta pada, da šta ne pada, kaže Vladimir Cvetković, bivši generalni sekretar Crvene zvezde. Ja sam to usvojio jer zaista je čovjek jeste u pravu. Svakom sekundu ovog života se treba radovati, ali Boga mi ga i čuvati, doktor, je li tako? Napraviti uslove za radovanje. Da bismo mogli da se lepo radimo, bravo, tako je, da bismo bili zdravi, jer znate, kažu, i to je tačno, bolestan čovjek ima samo jedno želje. A mi zdravi, aj tako da kažem, milion neki, te ovo bi volio, te ovo. Te ovo vidiš, vidi, kaže Kuba, kaže, ne, tako bi bilo lepo otputovati. Ima ono 1300 evra, 16 dana, pa razmišljaš na... Bolestan čovjek bi samo volio da se reši bede, da se izleči, da bude... Da dođe u tu kategoriju da se radi u životu na pravi način. Mnogi smo teme zagrebali, na mnogi nismo ni krenuli da pričamo o mnogim temama. Evo, recimo, ajde da najavimo to. Šta to znači, doktore, funkcionalni poremećaj creva? Funkcionalni poremećaj uopšte, ne samo creva. Znači, funkcionalni poremećaj su jedna ogromna kategorija određenih poremećaja koje srećemo u 40% lekarskih ordinacija je neko sa funkcionalnim poremećajem. Znači, od svih ljudi koji dođu, 100 ljudi, ako dođu danas, 40% njih minimum je sa funkcionalnim poremećajem. Dakle, najzastupljeniji su i o njima, nažalost, najmanje znamo. U gastroenterologiji postoji preko 40 tih nekih bolesti koje označavamo kao funkcionalni poremećaj. Pa zavisno od toga koji su simptomi najizraženiji, delimo ih na funkcionalne poremećaje jednjaka, pa gornjeg dela digestivne cevi, znači želuca i tankog creva, pa tog nekog srednjeg dela, debelog creva, anusa, pa neki funkcionalni poremećaj kod dece i tako dalje. Šta to u stvari znači? Teško je definisati, to su najčešće neki poremećaji pokretljivosti, osetljivosti, poremećaji u mikrobiomu, pominjali smo to, mikroorganizmima koji žive u nama, poremećaj funkcije mozga i veze sa crevima i signalima koje crevo šalje mozgu i obrnuto. Dakle, to je onako složen, jedan kompleksan problem koji je zadnjom klasifikacijom ove godine, takozvana rimska četvrta revizija te klasifikacije, ih tako podelila kao što sam pomenuo. Pa recimo, kad je jednjak u pitanju, tu vam je najčešće recimo funkcionalna gorušica. Nisam stigao malo pre da kažem, gorušica najčešće zbog onog vraćanja sadržaja, ali kod onih kod koji nije u pitanju vraćanje sadržaja, jer mi to možemo da izmerimo, onda je u pitanju takozvani funkcionalna gorušica. Ima osjećaj gorušice, a kad se sve ispita, nema ništa. Pa onda recimo funkcionalni bol u predelu želuca, takozvana dispepsija, bol ili nelagoda u predelu želuca, muči se čovjek, ima 1000 problema, sve ispitate, ništa ne nađete. Pa onda recimo funkcionalni poremećaj konstipacija, ono otežano pražnje creva ili recimo funkcionalna dijareja, pa to je ova gospođa koja se javila, verovatno je to u pitanju. Pa onda recimo niz tih nekih takvih problema kao neko podrigivanje, pa onda recimo taj funkcionalni sindrom
preživanja, kad se hrana čovjeku vraća u usta posle obroka, pa sad mora kao ovaj i tako dalje. Dakle, ali za njih kažemo da su to najlakše bolesti koje se najteže leče. Doktore, došli smo do kraja današnjeg druženja, sad će vesti 5 do 12, već malo smo i probili termin. Molim vas da ovo nastavimo što pre, dakle, da nastavimo tu priču, jer nama je potrebno ceo dan, najmanje jedan ceo dan, da bismo mnoge teme ovako zagrebali, dali savjet i tako dalje, tako dalje. Da bi se konačno naši gledalci uključili u ovu priču. Hvala još jednom. Šta da kažem, vodite računa malo i vi o svom zdravlju. Hvala. Nemojte mnogo da mi se nervirate, doktore. Također. Ja vama dajem se savjet, verujte mi, od srca vam dajem savjet. Nemojte mnogo da se nervirate. A šta da pojedemo sad? Hajmo košuliju. Ste čuli onaj neki ćevap? Možete. Dobar. Samo je bitno da čovjek bude opušten i dobro raspoložen. Je to tajna? To je tajna. Hvala vam puno. I to je za vas recept. Eto, dali smo i vama jedan lep. Koliko god je to moguće, opustite se i gledajte da tako prolazite kroz život. Koliko god je to, kažem, moguće. Prijatno.